Šta će da radi? No, pričaš. Šta pričaš ti meni? Dođe ovo. Sprema se Oluja. Da, maltret, to da snimim. Šatiram se, ajde. Ovo je maltret da snimi, ovo. Šta ti je? Šalim se bre, Gordana, šta ti je? Ona se čekli da se šalije. Šta si rešila? Ne znam šta sam rešila, ali tu znam. Šta mi je to na glavi sada? Ti ćeš da vidiš? Neću. Ona nije normalna. Da. Ja stvarno ne znam da ja ti lepo kažem PMS je čudo, ti mi ne vreš. Da vi dolazimo od rada. Šta si ti u? PMS je čudo, evo ti mi ne vreš. Šta si ti u? I šta sad ostanem takav? Dobro, može. A? Ne možda ti bude žuto, Jelena. Češ da imaš malo? Duo vetar, deco, sad će Oluja. Jebote, zato što hoćeš pramenove, a da osvataš. Ja to prvi put čujem, razumeš? To samo ti možeš i niko više, brate mi. Jel' tako? Tačno. A što mene snimaš? Pa snimam uopšte sve. Nemoj, jedino tamo u Švajcarskoj pokažeš nekog dasa. Kad nađe nekog me u damu, molim te. Da je u danu. Prestane mene ovo da maltretira sa mojom glavdom. Što sam rekla loš. A? Što sam rekla loš. Pa zato možda Saša mi ne zna kako se zove, kakve će, znaš, Saša? Aha. Ma ni ne zna kako će praveno, ne može, da dođe do izražaja. Ajde pomeri se tih vrata. Šta? Hoćeš da plaćaš to ili nećeš? Ja ne znam.